Ćao svima, upravo sam pogledao trailer filma Liga pravde Zeka Snydera, pa rekao, ajde malo da popričamo o ovom filmu, pošto je generalno zanimljiv film, ali ima i zanimljivu priču kako je uopšte nastao. Ja mislim da se ovo nikada do sada nije desilo da neki film ovako nastane. Dakle, kako je nastao ovaj film? Znači, sigurno ste čuli za film Liga pravde, to jest Justice League. Ovaj film je izašao 2017. godine i njegov reditelj je bio Zack Snyder. Međutim, on nije uspeo da završi taj film zbog porodične tragedije, morao je da napusti, tako da je drugi reditelj došao na njegovo mesto i on je završio ovaj film. Ali budući da je ovo originalno Zack Snyderov film, znači on je zamislio ovo kao nastavak njegovih filmova Man of Steel i Batman vs. Superman, ljudi su jednostavno želeli da vide i njegovu verziju, budući da je to, jeli, originalno njegova vizija. Bio je i onaj trending hashtag Release the Snyder Cut, ili tipo naški dajte nam Snyderov rez, zato što opet, jeli, ljudi su želeli da vide njegovu verziju, budući da je to originalno njegov film, i to smo upravo i dobili. Znači, izlazi uskoro Liga pravde Zeka Snydera, znači izlazi 18. marta i bit će dostupna na HBO Go, i to ekskluzivna premijera, znači bit će dostupna na HBO Go u isto vreme kada i na HBO Maxu. Znači, jednostavno, ono, svetska premijera. E sad, što se tiče trejlera i generalno, jeli, šta ima da se pročita o ovom filmu, deluje mi da će biti jako zanimljiv. Takođe, ima jedna velika izmena, čak i u odnosu na originalnu verziju Zacka Snydera, kako je on zamislio, a to je da se pojavljuje i Joker. Znači, originalno Zack Snyder nije zamislio Jokera u ovom filmu, ali u, znači, ovom sad filmu Liga pravde Zacka Snydera bit će i Joker. E sad, ne znam koliko, šta, gde, ali videli smo ga u traileru, tako da bit će sigurno. A zašto sam ja toliko uzbuđen zbog Jokera? Zato što meni je Joker možda i najomiljeniji lik. Znam da ću sad dobiti hejta, ono, znam da je on antiheroj, ali ne znam, nekako, kada god sam gledao Batmana, pogotovo kad sam gledao baš film Joker, jednostavno on mi je nekako jako zanimljiv bio. Znači, čak i u Batmanu, bukvalno sam više uživao u scenama sa Jokerom nego sa Batmanom. Znam, prestanite, nemojte da mnogo hejtujete. U suštini, u ovom sada filmu, trećem, Batman ne želi da Supermanova žrtva prođe ni za šta, tako da on okuplja, jeli, grupu heroja da se bore protiv zlikovaca, ali možda je previše kasno. Znači, imate trailer, pa pogledajte, deluje jako zanimljivo, tako da jedva čekam da pogledam. Napišite u komentarima koji su vaši omiljeni superheroji ili antiheroji u mom slučaju, ali ajde da ne bude da volim samo antiheroje, recimo od superheroja rekao bih da više gotivim Batmana od Supermana, Batman mi je nekako, eto, bliži, više ga volim. A ovako što se tiče glumaca, recimo, Superman mi je draži kao glumac, zato što je on javno rekao da voli PC gaming i čak je i snimao sebe kako sklapa gaming računar. Tako da, ono, da li treba nešto dalje da kažem zašto mi je on toliko omiljen? Dakle, Liga pravde Zacka Snydera na HBO Go 18. marta, ekskluzivna premijera. Ali hajde mi da vidimo šta još ima na HBO Go pored ovoga. Znači, imamo serije, filmove, kids, najave programa i ovde možete sami vi da tražite nešto. Recimo, ja kada vidim HBO Go, prvo što mi padne na pamet je možda najbolja serija, a to je Černobilj. Ajde da vidimo da li ima. Ima, naravno. Tako da uđete ovde i evo kako to otprilike izgleda. Znači, kaže koja je ocena, možete pogledati trailer i možete ovde da stavite da vam je ovo omiljeno, jeli, kako bi vam iskakalo stalno. Evo ovde imate serije i izaberete koju želite da gledate. Ili ako ne želite, idete ovde na X pa vidite dalje šta ima. Recimo, ajde da vidimo šta ima od serija. Recimo, evo, hoću da vidim neke drame, recimo, serije. I sad ovde mogu filtriram, recimo, po IMDb oceni da mi pokaže najbolje ocenjene. I evo, šta je prvo izašlo? Černobilj. Braća po oružju, takođe vrhunska serija, znači obavezno gledajte. Igra prestola, takođe vrhunska serija, mada kraj je malo onako. Evo, imamo The Wire. The Wire je isto odlična serija, znači, Soprano, recimo, nisam gledao, tako da, eto, možda bi mogao da iskoristim ovu priliku. I evo, kao što vidite, imate ovde
brdo izbora. Hajde da vidimo filmove. Recimo, filmove volim da gledam, ajde, na primjer, komediju, da kažemo. I također ću da sortiram po IMDb oceni. Pepperačke priče, čuveni Pulp Fiction, znači ono, jedan od najboljih filmova. Forrest Gump, jedan od mojih ličnih omiljenih filmova. Recimo, ovaj Slobodan dan Ferrisa Bulera je odlična komedija, velika preporuka za ovo. A ako volite parodije, Naked Gun, to jest Goli pištolj, ne može bolje od toga. Ali hajde da vidimo Ligu pravde. Znači, idemo ovdje na search i kažemo Liga pravde Zeka Snydera. I evo ga ovdje, Liga pravde Zeka Snydera. Znači, trenutno može se pogleda samo trailer, ali 18. marta će biti dostupan ceo film. Tako da, eto, uskoro izlazi jedan zanimljiv film, a i generalno pogledajte HBO Go, zato što ima zaista dosta toga zanimljivog da se gleda. Imaćete dole u opisu link, tako da, to je to.